Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Juče se navršilo tačno 29 godina kako su u Beogradu, u Srbiji ili tadašnjoj još Jugoslaviji organizovane prve velike demonstracije. Te demonstracije je organizovao Srpski pokret obnove. Povod je bilo nezadovoljstvo izveštavanjem da tako kažem, javnog servisa tada, Radio Televizije Beograd, tada je još uvek bila Radio Televizije Beograd. Srpski pokret obnove je tražio da na Radio Televizije Beograd budu zastupljene sve stranke kako ona koja je bila na vlasti, Socijalistička partija Srbije, tako i opozicione stranke. Bila je subota. Okupio se, neverovatno kako se okupio veliki broj ljudi tada u Beogradu na tadašnjem trgu Republike, koji su kasnije ovi demonstranti nazvali Trg slobode. Meni je zanimljivo kako su se tada ljudi u tolikom broju okupili kada nije bilo tih društvenih mreža, kada još ti mobilni telefoni nisu funkcionisali, SMS poruke. Uglavnom, bilo je mnogo ljudi na trgu. Srpski pokret obnove je to najavio kao mirne demonstracije. Mi stariji se sećamo da se te mirne demonstracije pretvorile u sasvim nešto drugo. Policija je reagovala onako kako je reagovala na zapovest vlasti. I neki ljudi su poginuli, poginuo je jedan učesnik demonstracije, kasnije ćemo o tome pričati, poginuo je jedan policajac, ali ono što je meni nekako najbitnije kada se mi prisećamo ovog 9. marta, pa neki kažu, Vuk Drašković je izdao 9. mart, zašto spominjemo 9. mart, meni je nekako možda bitnije od svega onoga što su ljudi izašli da protestuju, to što je vlast izvela tenkove na ulice glavnog grada Srbije, izvela je tenkove na svoje građane. No, da ja ne dužim dalje, nego da predstavim večerašnje goste. Meni je drago da su večeras u studiju sa nama učesnici demonstracije, vrlo aktivni učesnici. Pored mene je gospodin Milan Paroški. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Paroški. I gospodin Vladimir Vlada Rošulj. Dobroveče i vama, gospodine Rošulj. Hajde da krenemo od vas. Dakle, kako ste vi saznali, objasnit ćete nam, da se prisetimo, kako ste vi uopšte došli na ideju da se priključite tim demonstracijama 9. marta? Pa nismo došli na ideju, već smo došli na ideju da ih organizujemo. Dobro, vi ste bili jedan od organizatora. Tako je, Narodna stranka bila koalicijni partner SPO-a, sa dva pečata smo birani tad na većinskim izborima, Dragoslav Petrović i ja, Dragoslav Petrović iz Kragujevca, i nastupali smo u okviru jednog poslaničkog kluba SPO i Narodna stranka. I ovo što ste vi rekli da je povod TV Bastilja. Tada, da, nazvana tako. To je parola Vuka Draškovića, međutim, bilo je tu i drugih aktera, recimo Leon Cohen. U svoje vreme imamo nekako grupu građana, visoki intelektualac beogradski, i danas prisutan u kulturnoj politici najpre. Bilo je i, recimo, oni koji su doprinesili atmosferi, a to je pokojni Pal Šandor, koji je opozicijalno nastupao u Skupštini Srbije i bio vrlo kultivisan političar. Mene čudi da njegov SVMD, ZVMD već ko i ne spominje, a to je jedan izuzetan politički lik, valjda zato što je bio slavista pa im nešto ne govara. Ja sam ga jako poštovao. Tako da su i drugi ljudi bili opredeljeni za takvu... Dakle, javne ličnosti, ne samo političari. Znači, ne samo SPO, već sa SPO-om i drugi. I konkretan dogovor je bio da se nađemo najavljene demonstracije, da se nađemo u 11 sati u hotelu Majestic. Mi poslanici smo tamo bili smešteni od Skupštine. I ono što se desilo, to je što se desio nacion. Ja moram tako da kažem, desila se nacija, desio se sabor. Posle će Vuk Drašković to pretvoriti u folklornu priču vidovdanskih sabora, dok se nije iscrpila energija, kao sad što imamo ovo sa litijama. Isti metod, isti jezuitski postupak. Iscrpljivanje bez rezultata, samo reciklaža, reciklaža, i onda to potroši vreme, potroši ljude, i mi smo sedi ovde. I energiju, da. Sve je bilo pre 29 godina.
Sam događaj je teko tako što ja stižem na dogovoreno mesto u Mažestiku 11 sati, a ono već bukti Beograd. Znači, Jurnjeva, Suzavci, mi se nismo ni okupili, znači da se događaj desio spontano. Najavljene demonstracije su verovatno trebale i drugačije da izgledaju, ali je to buknulo. I moram da malo stavim sve to u kontekst. Beograd je glavni grad Jugoslavije u tom trenutku. U to vreme, da. Tako je. Obavljeni su Tuđmanovi i separatni izbori u Sloveniji. Oni su već nacionalne države i demokratije. Srbi se nisu konstituisali. Srpskog sabora nije bilo. Tek će se dešavati s prolećja demonstracije u Kninu pa u Vukovaru SDS-a. Srbine glavinjaju, SPO je bio barjaktar nacionalne ideje, a mi iz Narodne stranke smo obnovitelji programa Ilije Garašanina ili jedinog srpskog nacionalnog programa. Ja sam ga jedini i reinterpretirao. Znači, u celoj političkoj istoriji srpskog naroda postao je samo program Ilije Garašanina na Četanije i našeg Svetozara Miletića, Narodna slobodoljubna stranka. Mi smo to integrisali. Ja sam to programski i, moram da kažem, skupštinski, znači na validnom mestu, jedini reinterpretirao. Ovo što sad radi u Narodnoj stranci Jeremić, to nema veze sa tim kontinuitetom, on se nikad nije izjasnio. E sad, zašto to pričam? Narod je najjači od nas. Znači, mi koji smo hteli... Organizatore. Jeste, formalno bili organizatori, svi smo bili zatečeni. I prvo i same parole koje su se čule ili ti povici u čemu će i vlada svedočiti, jel, neposredno, ticali su se nacije. Znači, parole je bilo Slobo Sadame, a ne Miteviću, TV Bastiljo, to je bila parola Vuka Draškovića da keklimo nogama sa terase, ali je nacija vikala Slobo Sadame. Znači, prvo to nisu bili samo Srbi iz Srbije i Novog Sada, Žablja, kao Žare Panić, da ga spomenemo, pokojni čuveni Žare. Znači, to su bili i prekodrinski Srbi. To je bio Srpski sabor. Pod naponom svih događanja i naslućenih loših vremena i to se i desilo. Znači, toliki revolt je mogao da bude samo iz nacionalnih pobuda, prevazišao Vuka Draškovića i njegovu parolu upućenu TV Bastilji, do koje nismo ni došli, ali to ćeš kroz emisiju dalje čuti. Ali evo da pitam gospodina Rošovića, vi ste tada bili telohranitelj Vuka Draškovića, evo sad ovo što govori gospodin Paroški, da li je Vuk očekivao da će prvo doći toliko ljudi i šta je, kako je on reagovao kada je sve to počelo da se dešava? Znači, tad, u to vreme, ja sam bio jedan mali šrafić u tom Srpskom pokretu obnove, naravno stvar da ja nisam mogao da znam sve detalje. Telohranitelj sam ja možda postao taj dan. Nisam da tad bio. Ja sam bio potpredsednik SOPO-a za opštinu Opovu, Banatu, gde sam u to vreme živeo. I mi smo sa Mladenom Markovim se dogovarali da se nađemo gde? U Džordža Vašingtona. Znači, u sedištu SPO-a. Da, tad je bilo tamo sedište SPO-a. Tako je ispalo da, znači, Vuk Drašković je bio tamo u tom sedištu, bili su i Milan Komnenić i mnogi drugi su bili tamo. Mnogi pričaju, to su sve organizovali ovi momci sa Vozovca, da se mi pridružimo tom, gde su oni već bili, gde su bio haos na Trgu Republike. Verujem mi da su mnogo Banaćani uradili. Sa cijele banatske strane, od Pančevačkog mosta i svi koji su došli, oni su prešli. I u principu, ako se pogledaju fotografije, mada ima ih malo. Dobro, kako su ti ljudi bili, ono što sam ja postavio pitanje na početku, kako su ti ljudi bili obavešteni? Kako ste vi uspeli da toliki broj ljudi tog dana dovedete u Beograd? Ja mislim da je to sazrela situacija za to. Ljudi su bili obavešteni, ali niko nije to specijalno skupa pare za gorivo, pa da skuplja ovo, pa da... Ili autobusima da ste dovedeni? Ili autobusima, ne. Znači, konkretno mogu da kažem za Opovo šta je bilo. Znači, došli su svi. Došli su čak i Sakuljani koji su uvek kasnili. I taj Vorbor nam je bio najgori i uvek smo ih čekali negde, oni su došli za divno čudo. Znači, iz opštine Opova je došla sva elita. Ja verujem da je komandir milicije, da nije bio komandir milicije da bi on došao.
Znači, to je strašno koliko nas je bilo. To je bilo mnogo automobila i to je neka sila bila velika, tamo smo sreli, vjerojatno Milan zna, grada Đurđević je bio, on je već bio tamo i to je toliko bilo naboja, to je, mislim, strašno bilo. Teli su odmah tu da nas saseku. Znači, poslali neke gospođe ovako, da su to bile švalerke ili žene visokih funkcionera, tadašnje elite, izgledale su kao da su došle sa neke kremljanske žurke. Imale su, neadekvatno su bile obučene, da, nije bilo, ne mogu da kažem da je bilo mnogo hladno ili toplo, ali bile su obučene u krznene bunde i krznene kape, mislim, nevjerojatno su izgledale. I onda su se zbijele ono neko kolovce u toru, ali znam da ih je neko poslao tamo, bila među nama pametni ljudi, da, Milan je bio već u Mažestiku, ali bilo je tu pametni ljudi koji rekao, ne dirajte, one su tu namjerno poslate i mi to nismo ni dirali, vidjeli smo strah u njihovim očima. A dalje šta se dešavalo, to je već, znači morali smo da probimo 5 kordona milicije, da bi došli, ako vas to interesa, isto mogu da vam ispričam, jer do Milana, dok smo došli tamo, dok je on pričao i tako dalje, mnogo se stvari desilo. Znači, mi smo morali da se probijamo, Vuk je morao, bez obzira šta priča ili ne priča, on je na silu morao da se probija. Znači, on je tom pukovniku milicije koji je rekao Vuku, znači, Vuk je stao na neku kao prikolicu. Malo je to snimano i malo ima, ali eto, dobro je što sam živ, pa da to ispričam. Znači, Vuk je stao na neku prikolicu automobilsku i tu se okupilo stvarno mnogo naroda. I došao je milicioner, oficir, i rekao mu, znači, idete na ušće, dobili, ne možete, zabranjeno tu, dobili ste dozvolu na ušće. Da, to je bilo predlog da se... On je rekao... Premeste demonstracije na ušće. On je njemu rekao, znači, neću da idem da držim miting Savi Dunavu, nego da se obratim narodu koji me čeka. U tom trenutku sa trga je došao Zvonko, popes na prikolici, šapnom, ali ja sam čuo. Ovi su već zauzeli trg. Znači, već je bila tamo frka, već tuča i sve ostalo i ovi su iz Mažestika već došli tu iz Iša. Ja sam došao. Niko drugi nije. Ali ajde da vas, dajte ovako da razgovaramo. Znam da si. Da, možemo zajedno da razgovaramo. Ne, nije nas bilo više u Mažestiku. Nisu došli po dogovoru. Znam za Mićunovića, za ovo sve. Ali ovo što je gospodin Paroški rekao. Dakle, da li ste vi ipak došli tog dana sa ciljem samo da tražite te smene u RTV-u, pre svega na televiziji Beograd, ili ste možda imali tada već neke drugačije ciljeve? Šta ste vi zapravo hteli tog dana? Da li je vama bilo jasno, da li je Vuku Draškoviću bilo jasno, da li je vama bilo jasno da vi hoćete tog dana da pokušate da svrgnete Slobodana Miloševića, promenite vlast u Srbiji. Ako se vlada složi da ja... Da, možete, da zajedno. Atmosfera 9. marta je stvorena pre svega kroz izbore za Skupštinu, koji su bili prvi demokratski, većinski i tako dalje, gde se pojavila ta opoziciona opcija, prorojalistička, moram da kažem, SPO-ovska, u odnosu na komuniste, socijaliste, nove i tako dalje. I ono što do sada nije sazrelo u srpskom političkom biću, to je već tada bilo u povoju, pa evo sazreva 30 godina. I ne uspeva da sazre. O čemu se radi? Ceo svetski poredak, sad ide mnogo daleko, ali ću se vratiti na temu, poznaje samo bipolaran politički sistem, odnosno dve opcije unutar nacije, levicu, desnicu, dobro, loše, crno, belo, tako i kategorni aparat, jeste da je Marks kritikovao Prudona zbog toga, ali to je de facto tako. I mi tako razmišljamo, jel? Tako da je ovo bila desnica i bila je nacionalna, što pripada desnici, a sve ono je bio Slobodan Milošević, nije završen 9. kongres, odlazak Slovenaca, sve je to bila levica. Mi smo bili nacija i bili smo spremni da obavimo restauraciju nacionalne državnosti. Svega tog što nije bilo kroz ceo 20. vek, od 1918. ili 1914. kako hoćete. To je bio taj pokret. Znači, to su bili ti naboji. I mi smo u Skupštini pokretili zakonske inicijative na tu temu. Tu su bile velike rasprave oko prolongiranja saveznih izbora, što je, nažalost, Ante Marković, generalan premijer, u dva puta radio, a Boris Savjović participirao kad je već i Stipe Mesić proglasio kraj države. To je priča. Morali su doći demokratski savezni izbori. Naše stranke nisu bile samo s ove strane Drine. Bili smo registrovani i s one strane Drine. Mi smo bili nacionalna opcija.
taj manevar da se obezbedi prvo da Slovenci i Hrvati imaju demokratske izbore, a da ne budu, kako je po redu stvari dolazilo, prvo savezni demokratski izbori, to je odradio Borisav Jović, moram da prozovem čoveka, onaj nesrećni Bosanac, kome ne mogu imena da se setim, posle bio profesor na Fakultetu političke nauka, koji je lavirao, a bila je većina Srba u predsedništvu. Bogićević. Da, da, Bogićević. Neću ni imena da mogu. Dobro, dobro, da. To je sve stvorilo tu klimu nacionalnog nezadovoljstva, pa moram da kažem i osjećaja straha. Jer se jasno znalo da će krenuti ponovo genocidne radnje iz Hrvatske. Jasno se znalo da će, ja sam govorio o tome, JNA propasti kao avala, filmovi uvoze oružje, Tuđman paradira. Sve je to širi kontekst demonstracija 9. marta. Tražili su oružje, sećam. Znam. To je ono što je prevazišlo zahteve oblasti. Mi smo u Skupštini nastupali. I to ozbiljno zastupali, što su nam socijalisti 195 poslanika jako zamerali, jel? Nas je 20 bilo u poslaničkom klubu SPO-a, a 6 demokrata su manje više ćutali, Koštunica im je bio u tim klupama, tada demokrata, Mićunov, Đinđić je tu bio poslanik, ali su oni ćutali. A mi smo držali po 6-7 sati rasprave ukazujući na to što nam sleduje, odnosno što je projekat koji će se polomiti na našim leđima, i sve to doprinalo atmosferi na trgu 9. marta. Znači, narod je bio obavešten, direktni prenosi su išli, mi smo vodili raspravu. Gde su išli direktni prenosi? A mi ste iz Skupštine. Ja sam mislila, mi smo bili poslanici. Jedino je studio P, koliko se ja sećam, prenosio demonstracije. To je sam događaj 9. marta, ali skupštinske rasprave su punile. Jeste, išle su, naravno. U javnom. Ali demonstracije je jedino studio P. Samo studio P. Vi u Novom Sadu to niste mogli da vidite. Mi u Banatu smo mogli da gledamo. Jer smo imali tada. Da, vi ste, da, bili tamo. Možda bi ujutro u televizoru. Da. Tako, zato se to desio nacionalni događaj. Ali, ovo moram da pitam gospodina Rošulja, zato što, evo, Srpski pokret obnove za 2 dana, evo tako, 3, obeležava 30 godina od nastanka, i sada u najavama vidim obeležavanje, ali čini mi se da je, da ste odustali od tog nekog okupljanja, da je zapravo u tim najavama se pojavljuje i ta neka, kako bih to rekla, da ste vi tada, 9. marta, zapravo želili da srušite komunizam. Mi smo to želeli. Ko? Pa to je sad kraj priče. Evo da pitam sad gospodina Rošulja. Dakle, šta ste vi, ako ste krenuli kao da rušite, ne rušite Bastilju, nego da tražite smene u televiziji Beograd, kako ste mislili da tog 9. marta, koji komunizam da srušite? Miloševićev ili... Ma... Ajde do jedan i drugi da probate da mi objasnite. Dobro. Ja ću trga, ja ću ti suštinu ispred. Da, dogovorili smo se. Znači, u principu, pravo je gospodin Paroški, ja sam bio mali šrafić u to vreme, u tom mehanizmu. Ja nisam to sve mogao da znam, znam šta sam osjećao. Naravna stvar da sam želeo da se taj sistem sruši. I naravna stvar, eto, ispričat ću, zato što to nigde nema u snimcima, kako smo se mi probijali i tako dalje, kako smo došli uopšte od Trg Republike. Ne bi se složio s tim da Vuk Drašković je ispolio, ne znam, ja, neki kukavičuk ili nešto, jer on je bio kao pravi vožd, išao, probijao se kordonom i nikad to neću, sećam se onog giškine disanje pored mene. Dobro, nekim to zameraju kao nišu do kraja. Sad ću da završu. Šta znači taj kraj? Šta bi... Sad ću da završim. Znači, mi smo se probijali, znači dobijali smo i Batina i sve ostalo, znači došli smo, zakačili su i njega, mi smo strudili da ga ne zakače. Sad neću da pričam o ovim momcima sa Voždovca, svi znaju ko su, nije ni važno. Ušli su u istoriju i to je to. Znači, mi smo došli do... Dobro, neki kažu da su to bili kriminalci. Pa jesu. Beli Giška, ne, oni su bili nacionalni... Dobro, neki ih stavljaju u kontekst kriminalca. Nacionalni borci, zato su likvidirani. Dobro. Znači, taj... Nisu zaspali u krevetu, oni su likvidirani. Dobro. Dobro. Nije važno šta su bili. Znači, u to vreme bili su ljudi koji su hteli da nam pomognu da srušimo taj režim. Sigurno to. Sve ostalo, znači, ja nisam policajac da vršim istrage. Znači, ja sam poznao sve, ja ne mogu da kažem da ih nisam poznao kad sam se slikao sa njima, mislim. Isto kako bih rekao da ih poznajem. Znači, neću o tome da pričam. Znači, mi smo došli, došli smo do Trga Republike, znači, Vuk se popeo na spomenik,
počeo nešto kao da priča, umeđu vremena sam izgubio cipelu, mislim da vam ne pričam. To je, znači, onako polubus sam došao do Trga Republike sa Vukom i na kraju vide nas je pustila, naravno, u pozorište. U pozorištu, kad je Vuk počeo da drži govor, on je govorio, nisam ni slušao šta priča, zato što nisam mogu da čujem, ali dve ovako najveće stvari koje su mi ostale u sjećanju sa tog govora, ostao mi govor Milana Paroškog, zato što je u tom trenutku su nas napali. Mislim, nevjerojatno da rekao ovo je baksuz neki. Dugo sam to tako mislio. Kako baš? A on je bio toliko pribran da je rekao, ne bojte se, nešto je rekao, konji i jahače ćemo, ni konja ni da. Da ćemo rušiti. Jeste, konji i jahače i otprilike tad je to i krenulo. A ostao mi je u sećanju Mihiz, i on će sigurno da ostane u sećanju svih nas zato što je rekao da rušimo to drvo neslobode, da ga ljuljamo dok ga ne razljuljamo. I u principu to drvo neslobode je palo samo džaba kad su došli ljudi koji ga nisu ni ljuljali pa su preuzeli neki način, kao obično u našoj srpskoj istoriji. Nisu dobili vlast ti što je zaslužio, nego ti što su bili pametni da se dogovore, da nešto mu ovoj da petljaju i tako dalje i tako dalje. To je bio veliki problem i tako sam ja to shvatio tad. Sad ja naravno sve razumem, ja sam sad malo značajniji politički detalj u našoj zemlji, u našem pokretu, ali to je naknadno osjećanje, ali tako u ovom trenutku. Inače, što se tiče, recimo, na primjer, hoću neke predrasude da razbijem u vezi Vuka Draškovića. Vuk Drašković, kad je viknuo, ono juriš, tako dalje. On je izašao i sa penderkom u ruci se probio. Milan Borović još uvek živ. Borivoj Borović. Da. Još uvek je živ. Šobor. Jes. On je, čoveče, otimao Vuku penderke, mi smo svi otimali od Vuka, kaže, Vuče, tebe će se penderkom da ubiju, pošto je on bio advokat. Znači, ubit će ti i neće ni odgovarati, zato što ti imaš oružje. Jeste. Znači, Vuk je izuzetno hteo da se bori. Samo što i Vuk, mislim da je bio iznenađen time. Sećam se, kako se zvao onaj Marko, sa onim velikim brkovima novinar? A da, i on je bio sa studija B, da. Marko Janković. Marko Janković, on je rekao, Vuče, molim te, daj da pustimo decu, još da smo bili u pozorištu, nismo izašli. Na Vuka se vršio veliki pritisak iznutra, jer nije tamo bio samo Milan Paroški i te desne snage, ako vam govori. Bili su to malo i drugačiji ljudi, bili su ovi iz buduće Nove Srbije i tako dalje, ne Nove Srbije, nego one, kako se zvao taj pokret? Ne znam na koga mislite. Na Jokanovića, mislim. Na Jokanovića. Da. Oni su u svakom slučaju vršili veliki pritisak na Vuka da se smiri tenzija, da ne. Počeli su da unose oružje u pozorište. Počeli su da otimaju. Iva Đukanović, ovaj naš iz Novog Sada. Dobro, znači da ste vi došli naoruženi. Ne. Apsolutno smo došli ko na praznik. Ko na praznik smo došli. Dobro. Eto tako. Znači, od policije ste preuzeli oružje. Tako, ko je bio hrabar. Ali, gospodine Paroški, sad se vraćujemo ovaj na vas. Dakle, vi, koliko se ja sećam, ali još uvek moje sećanje dobro služi, vi ste godinama zamirali Vuku Draškoviću da nije išao do kraja, 9. marta. Šta ste vi to? I veličao Danicu Drašković. Dobro, mani, sad nećemo. Nije mani, to je suština, evo sve dokaz. Sad mi Banaćani pa mani. Gospodine Paroški, šta bi to po vama bio taj kraj koji vi zamerate da Vuk nije išao do kraja? Ovo što ste čuli, to je atmosfera u događaju. I ovo je sve tačno što vlada priča, tu sukobi su izazvani od strane policije koja je napala sedište SPO-a. Ja sam u tom trenutku, stigavši po dogovoru u Mažestik, morao sam da odem do podnožja spomenika na knezu Mihajlu, jer nikog nije bio, osim demonstranata. Ovi su tukli topovima, vodenim suzavca na sve strane. Ja sam demonstrantima čestitao prolisnu kišu slobode. Sećam se te sentencije. Nije strašan top. Evo pa, nek poliva. Mi smo došli za neke druge ciljeve. Posle jednom pola sata koje kakvih govora, događanja, oni su stigli od ole, jel to dođe... Da. I Vuk preuzima demonstracije, što je logično i najviše bilo i onih koji su oduševljeni njegovom pojavom i u organizaciji i u pratnji. I članovi Srpskog pokreta. Menjali su se, kako se zovu... Megafoni. Megafoni, da, nije bilo mikrofona dok se nije otišlo gore na plato i sve ono što je Vuk za svo vreme govorio dok smo dole kod kneza Mihajla, dok i policija zastaje ili je videla da može biti samo razoružana, zaista Iva napravio taj poduhvat, oni su negde se povukli, u kordonima su bile okolo, a mi smo osvojili Trg Terazije.
kod kneza Mihajla i otišli smo gore na terasu Narodnog pozorišta i redom se govori držali, jel, politički. I sad tu ima jedan događaj, možda vlada može da posvedeči, ako je to čuo, ali ja imam staru radijsku kasetu koju mi je poklonio novinar studija B na godišnicu 9. marta sledeće godine. U jednom trenutku ja shvatam da je iluzija jurišiti na Bastilju i da to nema veze sa pameću. Iz prostog razloga što je ceo događaj nadrastao sukup sa Mitevićem. Mitević je... I vaš predlog je bio da se juriša na Skupštinu. Ne da se juriša. Nego? Skupština je bila naš dom. Dobro. I ja sam rekao Danici Drašković, Danica kaže Vuku idemo da uzmemo Skupštinu i vladu. Mislim, mi imamo televiziju, studio B sve prenosi, mislim. A to je vreme, pazite, samo 10-12 godina od Čilea, čuveni Aljende, odbrana demokratije u Čileu, on se zatvara u Skupštinu. I gine, Branić. I gine, zna se kako, a ja sam, jel, politikolog, znam taj zanat, jel, posle sam studirao neke druge teme, ja sam doktor političke nauke, ali tad sam zanatlije tog posla. Ja sam politikolog i znam kad imaš Skupštinu i vladu da ti vladaš državom. Ne treba ti trka za nekako imaginarnu Mitevića u televiziju, a imaš li prenose. I ja kažem, Danici, kažemo, idemo da uzmemo Skupštinu. Mi i dolazimo iz Skupštine, nas 20 poslanika, Skupština naš dom već par meseci, nama je to kod kuće. Danica kaže, kaži mu, rekao, neće on mene slušati. Kad ja budem držao, a Vuku za to vreme sedi na terasi, klima nogama, puši i viče juriš na televiziju. Juriš! I ja se dogovorim sa Danicom. Taj snimak mi je čovek poklonio sledeće godine na godišnicu i zaista tako je bilo. Ja držim poslednji po rasporedu. Prvi sam bio dole u podnožju spomenika knezu Mihajlu, a poslednji sam bio na terasi, držim govor i odluka je pala dok sam ja držao govor i mi silazimo sa terase Narodnog pozorišta i idemo za Skupštinu. To je sad taj moment kad se probijamo kroz kordone. Znači, razlivamo se, izlazimo na terazije i idemo prema Skupštinu. I to je važno objasniti vašim gledalcima koji su možda i mnogo mlađi. Skupština nije bila ova sadašnja Skupština Jugoslavije. Skupština Srbije je bila preko puta rezidencije predsednika Republike ili Novog dvora kralja Petra. Znači, to je druga zgrada. Tu gde je sada spomenik caru Nikolaju, je li tako? Tako je. Da objasnimo ljudima koji su bili u Beogradu. Znači, kad govorimo o Skupštini Srbije, govorimo o toj Skupštini, od pre 30 godina. Ili gde je crtana zebra Čedomir Jovanović. Jest. E, da. Da objasnim. I mi sad stižemo do Skupštine, ulazimo nas 20 poslanika i sad je to taj bitan moment. Ulazi Danica Drašković, ona nije poslanica, ulazi profesor Joca Marjanović, predsednik političkog saveta SPO-a, moj profesor, jedan genijalan lik koga naša politikologija baš nije ispoštovala i ni njegovu ulogu, jako je bio kvalifikovan česti čovek, ulazi Vuk Drašković koji nije poslanik, Beli i Giška staju pred vrata Skupštine. Pred Skupštinom samo dva policajca. I sad je tu počelo ono što ja zovem izdajom Vuka Draškovića, jer sam svedok. O čemu se radi? Danica ulazi, Danica kojoj priznajem svaka čast, znači osim što je ona odlučila po mom predlogu da se krene i uzme Skupština i vlada, Danica se ponaša krajnje, ajde da kažem, ne smijem da upotrebi revoluciju, jer to je bila restauracija. Zahtev je bio da se restaurira nacionalna državnost, pa čak i monarhija. Danica ulazi u Skupštinu i viče, rušite komunjare! Tu sam ja dobar svedok. Znači, Danica, koja je danas počastvovala na 8. deceniji da nam upravlja NIS-om. Dobro, sad to nije tema, gospodine. Ne, ne, tema je, Danica je bila borac. Nije tema Danica Drašković, tema je 9. marta. Ne, ona je učestvovala, ona je kreator. Dobro, jeste. Pa zašto sad to mi prihvataš da ti svedočim? Danica je u Skupštini zahtevala rušite komunjare. Ali Vuk Drašković je možda bio u tom momentu najsvesniji. U tom momentu već imamo dvojicu poginulih, je li tako, ne? Ne imamo u tom momentu. Dobro,
U tom momentu ali još tog nema dana poginu. Nedeljka Kosov, dana, Kosov, to je druga priča. Kosovića i Branimira Milinovića, da ne pogrešim. Vuk Drašković je često o tome govorio. Do uveče je Milošević naredio da tenkovi izađu na ulice. Naredio. Dobro, ko je naredio? Pa to ćeš nas pitati, ti objasnimo i gledalcima da objasnimo. Ne, mislim da bez Miloševića. Da li Vuk Drašković objašnjava da je tada možda to što ste vi predlagali ili Danica Drašković, koliko bi ljudi poginulo? Ne bi. I da li, a kako vi to znate? Hoću da saslušam. Pa onda, pitaj sad Vladu, pa napustite iz priče. Ajde, Vladu, pa posle vas, tebe, sve mi se poznamo, možemo ali evo sad, recimo, da ja produžim, recimo, eto, ne dolazim još do Skupštine Srbije, pošto je Mladenu Markovim pozlilo, on je već bio i tad stari čovjek, onako šantavi. Samo, da, oni... Ja sam njega, to je bitan moment, ja sam njega otpratio sam ga do prostorije stranke, gde je on zahtevao da bude uhapšen, pošto je tamo bila milicija i Jovo Marjanović u to vreme već bio uhapšen, kad smo mi stigli tamo. Ali je bio i u Skupštini posle. Jeste. Ali, znači, sad ne znam tačno kad je u kom momentu uhapšen, ili toga sve dok nisam bio, ali znam da je bio uhapšen. I Mladen Markov je zahtevao da on bude uhapšen. Ja sam došao s jednom cipelom tamo, dovukao sam ga praktično, Mladen. I on kaže, beže, sine, znaš odatle. Znaš, i ja kao odem, u stvari, pobegao sam, jer mogu sam da budem i ja uhapšen. I nekako ja dođem tamo, oni su već ušli u Skupštinu. I sad ja tražim ove moje opačane, ne mogu da nađem nigde nikog, ali nađem cipelu usput. Dobro, baš ste cipelu našli. Jeste, našli je onako sva izgužvana i to je sad interesantno. Sretem nekog Savu iz Barande, to je vrlo interesantno i sa tom izgužvanom cipelom i rekao, a gdje da kupim cipelu? Kaže Sava meni, šta si kažeš, možda sponeš, vidi prodavnica, otvorene sve. Uzmuš kako je hoćeš. Međutim, naravno, stvar da nismo to radili, ja sam se sekirao mnogo. Milane, što je mnogo važno, ne ti vjerovatno... Da, hajde na to ozbiljno da se vratimo. Veoma ozbiljna je stvar u tome. Šta bi se desilo? Meni se čini, pre svega, meni se čini da je postala neka viša sila koja je time upravljala. Da su postojali ljudi, ja ću da dokažem kako su, da su bili ljudi koji su učestvovali u tim demonstracijama od strane državne bezbednosti. Tako je. Da su oni, da su među učesnicima bili, da. I ne samo učesnicima... Samo mi kažeš koje države? Pa... koja je verovatno Jugoslavija. Aha, pa dobro da jugoslovenske državne, pošto srpske državne bezbednosti onda nije bilo, a nema ni danas. Da, nema ni danas. Šta mi se dešavalo? Kad su oni ušli u Skupštinu i tako dalje, ja tamo nisam više ni ulazio, znači, sad počeli razne dezinformacije, raznih ljudi. Da se ide na Vladu Srbije, da se ide u Nemanjinu, dobo, dono. Ja sad uvatim jednog čepanga ovako, znaš, i pritisnem ga, vidim da je provokator. I on mira, ne pruža mi otpor. I ovako, znaš, ja izvadim iz njegovog džepa legitimaciju, ali pazi, nova, tek otpečaćena članska karta SPO. Kasnije, skida se zastava SPO od odgovorne sa Skupštine. Mi sad svi kao ono vičemo, narod će da ga veša, šta ja znam, on izvadi i baci člansku karticu dole. To je, toliko je bilo članski karta SPO. Mislim, i što ja nisam ponao člansku karticu SPO na miting? To je toliko bilo strah, to je toliko bilo provokacije. Ja i dan danas ne znam, ali ja mislim da će se otvoriti arhive jednog dana i da će mi to sve sami. Dobro, SPO na tome insistira već 30 godina skoro. Danica insistira. Dobro, nemojte sad, samo Danica insistira, Srpski pokret obnove, gospodine Paroški. Danica nikad nije bila funkcionar SPO-a, nije bila ni narodni poslanik, ali Danica na tome insistira. Dobro. Hajte sad ovo da... Hajte sad. Ko je izveo tenkove na ulice? Vuk Drašković, mi ulazimo u Skupštinu, znači nas 20 poslanika i ovako, kao sam rekao, sve sa Danicom, ona viče i rušite komunjare. Vuk odlazi na drugi ili treći sprat. Otvara prozor, pojavljuje se do pojasa i ovako diže ruke, mi ćemo pregovarati. Ili tako bilo? Šta pregovarati? S kim pregovarati? Krenuli smo od rušimo tebe Basilju, završili smo u Skupštini, mi ćemo pregovarati. Ja silazim dole, trčim sve do crkve Svetog Marka i pozivam narod da uđe da napunimo Skupštinu. Opet Aljende, da osvojimo vlast. Danica je vikala dole komunjare. Znači, mi imamo dva procesa. Vukov, mi ćemo pregovarati. 4 sata. Mi ćemo pregovarati. Narod ne ulazi. U tom trenutku Vuk među nama izbaci parolu čekamo Zelenovića na pregovore. Od Novog Sada do Beograda se stiže za sat vremena i Zelenović je bio u Beogradu. I to što oni nisu mogli da vide, a ja jesam, to sve može da se proveri. Posle 4 sata demonstracije u naponu, znači to je moglo biti 3-4 posle podne, svi smo skoncentrisani oko Skupštine, mi u Skupštini, stiže vest od nekog da je Zelenović u vladi.
I sad, zato je bilo važno koja je skupština, da vaše gledalište zna. Mi izlazimo iz te stare skupštine kroz restoran i imate jedan prolaz, ovaj, dvorišni, pa onda prelazimo ulicu i već smo u vladi kod, u kneza Miloša Velikog. To je jako blizu i postoji taj prolaz iz te stare skupštine. I mi svi idemo, znači, nas 20 poslanika, profesor Joca Marjanović, Danica Drašković, Vuk Drašković, svi idemo na pregovore sa Zelenovićem kako Vuk diktira. Stižemo pred vladu jedan policajac. Jedan policajac. Pred skupštinom bilo dva, a pred vladom jedan. Mi ulazimo u vladu, mislim da je bio prvi ili drugi sprat. Ovalni sto, mi sedamo, svi koji smo došli, čekamo Zelenovića. Pojavljuje se Zelenović, verovatno sa nekim tjelohraniteljem, i Vuk Drašković počinje ono što ja kažem, šušu mušu sa Zelenovićem, nekakav divan okruglo, ništa konkretno, sve du-du-du-du-du-du, i odjednom smo mi završili razgovore. Zelenović ustaje, negde odlazi, ja kažem, Vuče, uzeli smo vladu, navalimo tri stola na vrata, proglasimo vladu nacionalnog spasa, imamo... A za to vreme na ulici policija juri, policija juri demonstrante ne, za to vreme? Policija se predala. U to je vreme kad se policija predala, demonstranti drže centar Beograda. Da li je bilo tako? Trče ljudi u civilu, trče ljudi i šire razne dezinformacije. Ne zna se, gospodine znači, Paroški, šta ne, se dešava. Ne, tuče sa policijom, ne. Ne zna se šta se dešava Slušaj na ulici. Slušaj me, evo dek se doći. Nema tuče sa policijom, osim nekim periodičnim. Osvojenje Beograda. Mi iznutra držimo skupštinu i držimo vladu. Formalno Vuk obavio šušu mažu pregovore sa Zelenovićem, koji inače iz našeg Siriga, i ja sam s njim uvek bio na ti, ili je kršten u Turinskoj crkvi. I njegov pledoaje, kibernetski input, output, kao nacionalni program, a ovaj vladin program bio smešan. Dobro, ako se Vuk dogovorio sa Zelenovićem, nije se dogovorio, onda, kako vi kažete, šušu čekaj, mušu, zašto tenkovi na ulici? E, to je puta. Zašto tenkovi na ulici? E, dobilo se na vremenu. E, u tom je cela caka. Prvo, nije se dogovorio sa Zelenovićem, nije bilo konkretnih dogovora, već samo potrošeno vreme i šušu mušu. Vuk nije hteo da mi preuzmemo vladu i proglasimo vladu nacionalnog spasa. Hteo je da napusti tu zgradu vlade, a kad držiš skupštinu vladu, to i držiš državu, imaš studio B, saopštiš i tražiš priznanje nove vlade, kraj. Tu je Vuk izdao. I mi izlazimo, pošto se... Izdao ili spasao možda one ljude koji su bili na ulicama Beograda? Kako spasao? Pa što, ko zna šta je... Nisu spasao naciju, pa saslušaj me, pa vlada nacionalnog spasa spašava naciju. Mi držimo oba objekta. A ljudi na ulici su žrtve? Nisu žrtve do tog trenutka. Bože, ovo što mi saslušao do kraja. Tek po Vukovom diktatu, kad izlazimo iz vlade, kad nismo uzeli vladu, tutnje tenkovi. Znači, to je događaj posle pregovora sa Zelenovićem, kad su dobili na vremenu. I to nije naredio Milošević. I to moram da ti kažem, pošto je postojalo predsjedništvo SFRJ, Borisav Jović, Bosanac koga smo spominjali. A on kao nije s Miloševićem bio u kontaktu? On je bio u kontaktu, ali vojsci je moglo samo predsjedništvo da izda naredbu, a nije mogao predsjednik Republike. Nije Milošević bio u tom trenutku autoritet za vojsku. Nije nikad ni bio autoritet za vojsku, pošto ona sebe uvek kao i savezna UDBA doživljavala kao savezni organ i jugoslovenska vojska. Do danas su jugoslovenska ili teritorijalna odbrana. Oni nisu srpska vojska. Mi smo bili srpska vojska. Znači, ti ljudi na ulici su bili srpska vojska, a oni ni danas nisu. Oni su teritorijalna odbrana. Vojska Srbije. A tada su bili još manje nacionalno orijentisani. Komanda je bila iz predsjedništva. Borisa Jovića treba pitati ko je naredio da izađu tenkovi. A ne Slobodana Miloševića. Šta je Vuka pokolebalo? Ajde da ja sam to istražio i ja sigurno znam. Na osnovu mog iskustva već 30-godišnjeg i sigurno sam da će se ima složiti. Zamislite, evo sad uzmemo vlast. Evo sad smo zauzeli, ušli smo u vladu, nečeg. I šta sad? Armija činovnika. Kako ćeš da uspostaviš vertikalu vlasti? Ko će da ti bude? Taj će da te diskredituje, znači on će prijeći, potpisat će od Milanu Paroškom, ali da li će da te diskredituje, da li će da radi to što je radio? A do sad je bilo samo svi su komunisti i svi su socijalisti. To je on razmišljao. I sad je to tako. Evo, zamisli sad da ti neko da vlast. Šta bi radio? Tražio izjavu lojalnosti i ono što je knez Mihajlov radio u Srbiji, od poručnika pravio generale. U čemu je problem? Pa to se zna. Pa, Milane. Pa to je knez Mihajlov radio. Ako se slažete vojske, policije, svega. Od poručnika. Ako se slažete da uključimo gledalce, da vidimo šta gledalci misle o svema onome što se dešavalo pre 29 godina,
da li su neki možda i bili tog dana u Beogradu, da li uopšte se sećaju tog dana i kako gledaju na sve to. Broj telefona 021-522-733. Ja vas samo molim da onda budete kratki i sa pitanjima ili već sa možda nekim vašim, da podelite možda neka vaša iskustva. Prošlo je 29 godina. Da li možemo da kažemo da ima tekovina? Ima. To je nacionalna demokratija koja je osvojena. Ovde se ipak srpski misli i srpski glasno govori. U ovom slučaju to radi stranka u kojoj sam ja i danas, to je Zdrava Srbija. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pa, teo sam u program, ili može? Može. E, hvala. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Želim da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. Puno pozdrava i gledam gospodina Milana. Dobroveče, on se još nije promenuo. On je ostao isti i danas bi rušio vlast bez izbora. Dobro. A i sa izborima. A Dale vam je vikala onda, mene je sramota što sam Srpkinja, neće da juriše. Dobro. E, dobro, hvala vam što ste se javili, hvala što ste se javili sad o tim tekovinama, ali ovo što je gospodin... Gospodin je u pravu. Da. Da li vlast treba da se ruši na ulici ili treba da se, ne ruši, nego da se menja vlast? Evo, ja ću biti vrlo slikovit. Da se menja vlast na ulici ili na izborima. Vrlo ću biti slikovit. U kulturi ove nacije postoji gospođa ministarka. U gospođi ministarki Nušićevoj postoji lik raka. Znači, Srbija kad je postajala kultivisana nacionalna država koja je gradila železnicu, poštu i tako dalje, raka je rušio vlade. Danas imamo 250-300 hiljada pravoslavnih Srba i Crnogoraca na litijama, a niko ne zna lekciju rakinu dole vlade. Da je 250 hiljada pravoslavnih u Crnoj Gori srušilo vladu, ne bi bio donet zakon zbog koga sad litijamo odavde do Čikaga. Znači, to je demokratija i ja zastupam da je ona pre svega parlamentarna, ako se ikako može, ali stvarna demokratija je nacionalni sabor, a tome upravo prisustujemo. Dobro. Imamo ponovno nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Velja Kostadinović, Šabac. Dobroveče, Šapcu. Izvolite. Moje poštovanje za sve u studiju i samo jedno pitanje za gospodina Pavloškov. Zašto je 20 godina bio odsutan van politike u Srbiji? Dobro. Mislite da je potreban da bude... Zato nije i dalje istrao svoju ideju. Pozdrav i hvala puno. Hvala, hvala. Evo, hvala za pitanje. Nisam bio odsutan, već sam bio poražen u politici. Znači, kad je BMD instalisao bojkot izbora, što ne može prevesti, a i vlada se vraća iz Rusije, i u Rusiji tog nikad nije bilo, ja sam se... politički razišao sa Zoranom Đinđićem, rekao da će nas bombardovati, izgubit ćemo Kosovo. Posle toga je Narodna stranka doživjela političke poraze. Pokušali smo da iz Srbije stvorimo novu politiku, pre svega sa Veljom Ilićem, to nije uspelo. Danas smo napravili Zdravu Srbiju sa Milanom Stamatovićem i ponovo ozdravljavamo Srbiju. Ja sam umeđu vremenu doktorirao i dokazao da je Žiča najstariji dvodomni parlament na svetu matematičkom i arheološkom metodom. Znači, studirao sam, tukao se i evo tu smo gde smo. Imamo nekog na vezi, ponovo dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, gospođa. Ja sam u vreme demonstracija radila u Jugobanci na telex službi i pored mene je ceo dan stajao policajac pazeći da ne pošaljem neku poruku u inostranstvo. Dobro. To pamtim kao događaj koji se stvarno desio i evo sada ga obelodanjujem. Dobro. A da je onda pao Milošević, ko zna koliko ljudskih života bi bilo spaseno. Bravo. E da, to je večito pitanje, hvala vam gospođo što ste se javili, da, to je pitanje, da je tada tog dana, ali da li
Da li je mogo tog dana mogo da je. Padne? Ja vi tvrdite slažen. Da. Ja tvrdim da je pao, tvrde... da smo mi imali skupštinu i vladu, da je izdaja bila iz naših redova, da je Danica Drašković bila u pravu, da oni svi uživaju dobre rente, pa i sama Danica, ali da smo mi imali zaista situaciju u svojim rukama, da je to nacion, narod izborio, da je to predime... Ali kako bi vojska reagovala? Pozitivno. Da li bi vojska tada vojska prešla, kao što je 5. oktobra vojska još i policija bio, prešla na stranu demonstranata? Ne bi tada da li bi tada vojska nije bila prešla, da bi. Paroški? Vojska nije imala tad dvoglavo gorla, grb, nije imala himnu Bože pravde, nije imala Milane tu nacionalnu svijest koja je imala 2000. godine, razmisli malo. Nije moglo, nismo bili zreli. Imamo nekog na vezi, Vlado. Dobroveče, izvolite. Izvolite. Evo, ja bih hteo samo da učestvujem u ovom vašem otvorenom studiju. Kratko, sam... ako može, do kako vremena. Pa ja sam jedan od učesnika svih tih događaja tu. Lično poznajem dobro gospodina Paroškog. Dobro. Predstavit ću se, ja sam Srbislav Milovanov, zajedno smo bili u parlamentu, bio sam u SPU, posle sam prešao u radikale. Mislim da sada je lako biti pametan general posle izgubljene bitke. Lično mislim da smo došli u ovu situaciju u kojoj smo došli zahvaljujući upravo Vuku Draškoviću, i to je gospodin Paroški potpuno u pravu, zato sam i prešao radikale. Za mene on i dalje jedan od najvećih izdajnika tih devetomartovskih demonstracija. Sve moglo da bude drugačije i ta energija koju je narod tada imao više nikad neće da se ponovi. Hvala Bogu, ta energija se ponovo stvorila u Crnoj Gori. I to mi je drago da opet naše pravoslavlje, Srpska pravoslavna crkva i svi Srbi mogu da budu okupljeni oko zajedničkog jednog projekta. Dobro, hvala vam. Inače, smatram da sada je sasvim druga situacija, drugačije su međunarodne prilike i sad moramo trezveno da idemo dalje. Hvala vam što nas gledate i hvala vam što ste se uključili u ovaj razgovor. Ja sam, više ne možemo da uključujemo jer je ostalo 5 minuta. Dakle, o tim tekovinama, ovo što je gospodin rekao, da li ko je izdajnik, već godinama se govori o tome, ali da nije bilo tog 9. marta, da nije bilo tog 9. marta, da li bi posle bilo i tog Vidovdanskog sabora, da li bi bilo posle i svih onih demonstracija koje su bile u Srbiji, pa sve do 5. oktobra, kada su sa zastavama Srpskog pokreta obnove bili ispred Skupštine, a nisu bili u DOS-u, gospodine Rošulj ili Vlado, sve jedno. Ne znam da li ste me slušali, ste se jako iznervirali zbog ovog gospodine. To snije postoje 9. marta. Da li, mislite da to nije... DOS nije postoje 9. marta. Dobro. Ali ja govorim do 5. oktobra. A to je priča, znači, posle bojkota, znači, posle bombi koje smo dobili po glavi. Da li, to je druga tema. Da li bi sve, da li, naravno kako je 5. oktobar, da li bi sve to bilo u Srbiji da nije bilo tog 9. marta? Da je bilo rezultirao 9. mart nacionalnom restauracijom i nacionalnom demokratijom, ne socijalizmom, ne surogatima, mi bi imali sasvim drugu situaciju. Ne bi bili poraženi po frontovima, ne bi bilo izbeglica, ne bi bilo bombi po glavi, ne bi bilo bojkota koji nigde ne postoji u svetu, a nama se ponovo reciklira. Mi bi imali nacionalnu demokratiju, pazite, od 6 država po rezoluciji 777 i Hrvatska i Slovenija su nacionalno konstitucije, ne pišu u njihovim ustavu. Srbije još uvek nemaju nacionalnu konstituciju, osim što smo mi u Žiči na 800-godišnicu saborovali i napravili nacionalnu deklaraciju, ali to nije ustavno-pravni poredak. I šta se dešava? Dobro, o tome možemo da govorimo neki drugi put, gospodine Paroški. Ajte, ali samo nešto vam kažem, kad Vučić ode na Svetski jevrejski kongres, on ode kod Jevreja, ali ne ode kao lider svih Srba. Jer imamo i Dodika, imamo istorijsko-pravnu Republiku Srpsku krajinu. Kad je Srbin iz Banja Luke, iz Knina, Novog Sada i Beograda saborovao zajedno? Znači, to je bio 9. mart. Jedini sabor kad smo svi bili nacionalno konstituisani u ideji da ćemo imati nacionalnu državnost. A nije rezultirao. I meni je žao, potrošili smo vreme i živote. Ovo što Milan govori, to je revolucija. Restauracija. Dobro, restauracija, nema problema. Ali ta restauracija ne bi mogla da se izvede bez lustracije. U tom momentu. A to je Vuk tražio uvek. Ok, znači, Vuk je to tražio i bio lustriran posle 5. oktobra.
Znači, o čemu to govori? To govori o umešanosti. Vuk je bio ministar do 5. oktobra. Pa jeste Vuk bio ministar, ali čovječe, mi smo u tom trenutku lustreni. Aboliran, SPS je aboliran bio. Na mesto ministra, koji je podnao ostavku na mesto ministra 99. ako mislite na to. Ali mislite posle 5. oktobra. Bio je ministar, bio je on tad, ako pričamo o vremenu kad je bio bombardovano, on je branio Srbiju, realno. Ako si, može samo da, znači, sećamo se da je on pričao na CNN, na ovo, na ono, na tom engleskom na kom je znao, na tom francuskom na kom je znao, nemojte ovo, ono, i uvek je štitio. Nije on, znači, Dinić je imao sasvim drugo. Zaključak ovog večerašnjeg razgovora, da posle 29 godina mi još uvek, ja sam ponosan. Raspravljamo o tome. I još uvek nas 9. mart nadahnjuje u nacionalnoj ideji za nacionalnu restauraciju, nacionalnu sobornost i da će Bog i zdrave Srbije. Jeste, izbližava nas. Ali taj 9. mart, evo samo, ljudi su raznih... Obeležava, vi ste juče, evo tako, obeležili. Mi smo obeležili, mi smo napravili, nije to obeležavanje u tom smislu sad nekog revanšizma, ali nešto, mi smo jednostavno obeležili spomen palim koji su poginuli i ujedno spomen svim žrtvama srpskog pokreta, a dosta ih je poginulo. I u ratu, i u miru. Znači, u tom je bio, znači, i mi ćemo uvek to, ali mi ne idemo na neko zaoštravanje i tako dalje, mi treba, ja sam svestan da neki put mora se sagne glava da bi se spasao Domir od svoj, nema druge, tu se možda razlikamo, jer miran je više onako, ja sam za restauraciju. Znači, za restauraciju, ima skupa i jeftina. A nikako revoluciju. A vidim da nisam pomišao, nije za revoluciju. Sad je gospodin Rošelj to rekao. No, moramo da završimo. Meni je bilo drago što sam zaista večeras imala vas dvojicu kao sagovornike o 9. martu. Uglavnom, ljudi o 9. martu, govore ljudi o 9. martu koji nisu bili tamo. Vi ste bili. Bili smo mi na mnoga druga mesta. Da. Hvala vam što ste bili možda nekom drugom prilikom o ovoj temi. Da, sa vama, gospodine Paroški, a o izborima možda sa Srpskim pokretom obnove vidjet ćemo kako će se ove stvari razvijati oko tih termina i podele termina na televiziji Kanal 9 za predstavljanje ove strane koalicije. A predstavit ćeš i zdravu Srbiju. To ćemo videti. Hvala još jednom što ste bili gosti. Poštovani gledalci, hvala vam što ste večeras gledali ovu emisiju. Bilo je ovo jedno podsjećanje. Vraćamo se stalno u prošlost, a mislim da bi trebalo ipak malo da se usredsredimo prema onome što nas čeka u budućnosti. Laku noć, uživajte uz program televizije Kanal 9.